Thank you.
ja ga vodim, je gospođa. Oh.
Ding halt auch, oder? Čekaj, čekaj, daj samo vodu, makni ovaj, pa ga gore tu zakvači, ne, za pipu. Ti je mokar, onda možeš slobodno uzeti. Čuj, nek se mi si jest. Tento? Dobro, vani tak ne mre. Thank you.
Mislim da ga probamo možda sa, malo sa fenom. Pa ne znam da li ona s fenom. Ili da ga još malo briši. Sad ovoga daje odmah dok je tu, pa s puderom da se prije, dok je tu, jer inače ga ne bomo ga lovili po... Nije, da, padaju. Ti imaš i ovaj suhi. Tu klima upaljena. Da, molim da se. Da izgasi, da se ne prehladi. Thank you.
Bravo.